Sinoć je Jovan Cvijetić Cvele napustio Belu kuću nakon duela sa Aleksandrom Nikolić. Sa svojih 6% Cvele napustio zatruku i uputio se ka studiju gde ga je sačekala Dušica Jakovljević. Cveleta je sačekao prijatelj koji mu je odmah na početku rekao da nema šta da mu kaže i da će popričati posle što je Cveleta šokiralo. Čudno se osjećam, ne mogu da opišem ovaj osjećaj. Mi smo dali za pravo ljudima da nas komentariše i dali smo život na tacni. Sve se nekako sa razlukom desilo, možda ne bismo ni mi bili zajedno da nismo proveli ovaj period sa nekim. Sediš za istim stolom, sa tom osobom sve se dešava u jednoj kući. Ne možeš da zaobiđeš tu osobu i da budeš sa njom. Sve rešavam odmah u hodu, govorio je Cvele o svojoj vezi sa Anjom. Teške reči su pale i ne znam da li će naš odnos moći biti ikad kao pre. Njega poremete pitanja i nametanje nekih reakcija. On u dubini duše misli jedno, čovek se zaljubio i odlepio je. Anja i ja smo znali za tu njihovu priču i pre nego što su ozvaničili vezu, komentarisuje Cvele vezu Dare i Ša kao i njegov odnos sa Nenadom.